stolicu jako volim. Ajoj, ja moguće da sam mi sjebao. Gde je ovaj otpao, mamo mu jebem? Gde si nesto, gde si kriješ? Otpala mi ova svinja, nema veze. Jebi ga, za 500 € može. U riči, brate moj dobri, hvati od srca. Ajoj. Da. Vidiš kako ide u krivo? Aj jebem ti Nugatu, skok, zbog njega se ode. Nugatu je kriv 100%. Nugatu je kriv za ovo 100%. Vidi stolicu kako ide u krivo, brate. Pogledaj ovo. Nema veze, a? Ček, sad ću ja nju da ispravim. Znači, ona ide levo, sad ću ja nju na desno. Sad ću ti da viš, majke ti ga nabijam. Sad ću te ispraviti, jebat ću ti mamu. Jebote led! Čemo? Udario sam se stvarno. Ne, ljudi, stvarno nećemo da pravimo haos ovdje. Udario sam se.